시간 가고 오 이기지야 오이 오늘로 또 Vidjet ćemo se na dvojica još, smestio si me ovde, samo polako, mi ćemo se vidimo jedan dan, ne možeš večito da bežiš, nećeš večito moći da bežiš, lepo mi re, lepo mi re, lepo mi re, dođi. Sad idemo po dokaze. Samo budite pažljivi, nismo sigurni, ja ne znam ko je taj lik, ja sam samo dobio poziv, tako da idemo u nepoznato. Ćao, Opa, stiže društvo, stižu nove ribe. Više materijala za maltretiranje, jeste mi to nekog doveli? To neka Lepomirova žrtva opet, morat ćemo ovo da raščistimo. Jesi ti iz Lepomirovog klana ili si iz onog drugog? Molim, mi smo Ickovi. Šta si ti radio, majko mila? Udalji se. Udalji se. Ulazim ovdje. Ne vidim ništa. Bez priče! Daj pustite nam barem lisice, a ko ste vi uopšte? Ko ste ti? Ja sam... Ko je ovo? Evo, ključ, Miša je ovdje. Pa što mislimo ovdje? Kako sad ovo? Šta je ovo? Ovo neka zajbancija. Šta je ovo? Ajde sine, kako da se... Ajde, otključavaj. Otključaj da zbrati, volim. Ja da otključam, pa ja... Ajde. U Vijetnom sam radim. Bolje ti je da si dobar s nama, druže. Ja slobodim, dođi vam. Eto. Slobodi ekip. Šta se ovo dešao? Ovo neki prank? Ne, nije prank. Čekaj, kakav Bakić? Odakle je Bakić ovaj zato? Mi smo došli pod okaze. Mi smo došli pod okaze, da? Da. Lako prema. Vi ste došli pod okaze. Ali su nas namestili. Kako sad izađe odavde? Da, ima jedan način. Ovdje može da se izađe na dva načina. Jedan je u kovčegu, jedan je sa policijom. Šta vam više odgovara? Postoje dva načina... Brate, ja ne mislim da ovo neko je me sprda. Ljudi, jel me sprda ti? Ovo je ovo, Ičko ovo stoji za ovoga. Naravno da ne. Sad znaćemo sve burazer. Misliš? I onda ćemo da im presudimo. Pa, postoje dva načina da izađete odavde. Ja sam ovdje već 20 godina. Ne. Druže, ne znaš kada imaš 18? Ha, dobro. Ovdje vreme stoji. Ljudi nestaru u ovom zatvoru. Znate, ovo... Kažu da Lepomir ima neku magiju koja nas baca da već i to budemo mladi, znate, da roka mi metanost. A kazaljke si skinuo da čaškaš zube, jel? Naravno. Moram ja imati neku zanimaciju ovdje, a sad, kad smo već kod prvog vijetnamskog rata, lepo sam se proveo tamo, znate, vijetkomunici su me zarobili. 24 sata sam bio zarobljen u blatu. Sad, kad smo svi slobodni, možemo pokušati da pobegnemo. Mogli bi pokušati da pobegnemo, a mogli bi da napadnemo čuvare, a predlažem vam treću varijantu da se pobijemo međusobno. Onda će morati da dođe po nas. Alo! Ostavili ste nas ludakom nekim ovdje. Ja vam predlažem tu varijantu. Gdje su bre ljudi? Ajde da svi tako uradimo. Da se svi pobijemo međusobno. Tako će morati da nas iznesu odavde. To je način da se izađe.
Ja vam to predložu. Kad me nije general Džin ubio, nema ništa posle toga. Preživeo sam 24 sata sa generalom Džinom. Šta sam ja zaživeo, Bože! Ja vam predlažem da se svi poubijemo međusobno i onda da i ja roknem sebe. Ko će da presudio? Viš ti možda? Ovo je lud čovjek. Tako je Roki, a? Da se zarati ovdje da bi izašli, a? Šta se zavaraš sa nama, a? Znaš ti ko se može da prođe, a? Pa šta ćeš ti s nama trojicom ovdje? Šta, ovo si zajebao nešto? Trojicom. Isto što sam uradio generalu Džinu. Pa šta si ti sine uradio? Zajebi me više s tim pretnjama, vrati, hoću da odmorim ovdje, jebi me, vrati, da se hoće osuđen. Neko nas zajebava 100%. Koji general Džin, bro? Džin, ne Džin. Kakav Džin? Šta? Ajde zajebi me, vrati, ne uvijek. Ajde, nemoj da se ložiš više. Ljudi, puštajte nas pre od ovog mudala. Kaj je teži ti u pičku, materi? Stražari! Alo! U pomoć! Alo! Liku nije dobro, dođite vamo, brzo! Napo nas je! Šta je to? Jeli bre, a? Ko je sad uhačen, a? Ko je uhačen, a? Ja ne mogu uhačen, je. A ko je uhačen? In a weekend, I can taste it. We can make an impact, grab it, then take it. Kao izlazimo odatle, a? Ajde, izbuzimo odatle. Nemamo druge situacije. Grco, zatvorimo. Tamo, Grco, tamo je izlaz. Ajde. Ajde, vrti. Ljudi! Uspjeli smo, sloboda bači! Ljudi, ovo je bila zebancija, pokušaj prenka, svi su koji znači se rješava, ovo je pokušaj loše glume, ali dobro. Probali smo da vas zabavimo malo i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu protiv Metanka. Međusobno, a? Tako je. Međusobno se pobijem. Šta je ovo? Alo, druže? Šta je ovo? Šta je ovo? Nisam rizu kovo, brat, kaj ste. Šta je ovo? Šta je ovo? Dobro. Znaš šta, ta tvoja maskulinost i te tvoje gluposti što ti imaš ogromne mišiće, jedan takedown i gotov si, veruj mi, izaći ću ja odavde prelik kasnije. Jedan takedown ima ti zlak tam. Uvijek.